Idemo nešto sad, Šopkin, s buduću ako nemate. Imamo. Već? Super, samo da uzmem korpu. Evo, kupi tu ta 4. Dobro, 260 dinara. Hej svi fani, došla sam i za žurku sam donela Shopkins. Kako ti da ga operem da bude skroz čist? Redi da šminkatu da skroz. Platić. Ovo je super, jeste. Wow. Super. Magično. Prelepo. Slatko. Mnogo mi se sviđa. Žavi tako, zabavno. Nikad nema žurke bez Shopkinsa.